Joj, ljudi moji, da vi samo znate što on mene zajebaj. A ti ne zajebaješ. On dođe iz posla, ljudi, istušira se i u sobu ovde sjedne i čeka, hajde, kaže, ja crko zladi. Hajde, hajde, jel gotovo, požuri, hajde. To ti svako dijete tako radi. Ma nemoj! Čuvaj. Dobro. Šta je ovo, prazna kutija? Hajde, ona. Majko moja, jesi težina. Joj, ljudi napolju zime, šta je? Pa šta? Šta je ovo? Ej! Ej! Nervni slom! Pa boli mene briga što je u tebe nervni slom. Znači, ljudi moji, nervni slom. Zaboli me što ti je nervni Sa slom. njom, prvo se žalila što je vruće napolju. Ja, jesi Jedva ti... čekam da hladno bude. Jesi ti žalio što je vruće? Pa ja Pa se ne šta žalim, ćeš? ja se ne žalim što je hladno sad. To je tako... Je... O, prepade me. Nisam se samo ja žalila, sav se narod žalio vruće. Sav se sav narod žali hladno. Izvadi tamo to sve iz ormara i hajde. Eh, dobro. Najbolji čitav ormar izvadi. Šta? Eno, ono, sve izvadi. Ljudi moji, kod nas je ovde setup ispred nas. Ja, Verza jela, je jela. gladna, pa šta ću? Mahune. Pa šta ako sam 15. jela? dan za redom. Nek sam. Skuhaj mi ti, pa me dočekaj s ručkom. Hoću, evo. Ja, hoću kad ja kupim. Ma puna se ja kupim u ovoj kući. Ma šta ti kupuješ? Šta? Ja si neki dan kad si bio u Beogradu kupila mesine da dođe, rekao da imam da jede mesa. Eno ti Jesam jeo, tamo. nisam ga jeo. Po šta me Ti briga što pojela, nisi? ti sve poderala. Nisam, boga mi, eno tamo u Pa frižderu ko je ima. pojel ovo, u mahunama sam jeo ti. Pa pojela kad nećeš, kaže ja neću mahune, šta ću sad ja, bac to. Ljudi moji dragi, i nas često dobijem pitanja, ono kad postavim pitanja, jel se svađa? Ma grmi ba narode, grmi, grmi. Mi ubismo ovdje, kontam što ove naše komšije pričaju o nama. Ali... Zaboli me šta ko priča, ja Ali sam u sumi na sum. mi se pofajtasmo. Nek se fajtam, šta me briga, hoću da se fajtam. Fajtam se ja, Na poslu. na poslu se ja pofajtam. Ona je ljudi glavna fajterica. Ona vam se voli posađat više, a sve ko fol, fina mi mislite. Al Ona znate je šta? najgora, ja sam tako i se uopšte ne svađa nikad. Nisam, hej, da vam kažem. Ona su u marketima i uvijek dođe na dan dana ona. Pa dođem na drugi dana kad sam u pravu. Da me za moje neko zajebaje, neće. Al znate šta? Ja kad se pofajtam, ja se ukoliko se pofajtam, utoliko se pomirim. Nisam E pa neka... da izineš, Nisam je neka... to! Ja Ma to ne šta me volim. briga, je to, ti, je I ono... sašta si zlebetaš, jedna ti žao. Nek se izbabletam, hoću. Ali u duši nisam iskladna, ne mislim nikom Ma zla. otrov, Neka ljudi Bog moji. meni dadne ako ja kome mislila zla. Otrova. Ja, eto, sve ti znaš. Nego ljudi moji dragi, danas radimo nešto drugačiji video. I zato smo se pofajtali, kaže ona, joj to bez veze. Pa hajde ti iz konta rekao nešto bolje što nije bez veze. Eto. Danas Joj, radimo. ljudi moji, što može pričat, Allahu lijepi. Ja bi se nekad sakrila, samo šutila, ne bi pričala, ja I po... ja bi! Pa ovde ti mi dođeš pa zjavaš. Ja 8 sati na poslu, do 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 I do ja do sad do 8 do do sati na poslu. Ma šta ti? Ajmo. Radimo ljudi, pogađamo koliko smo platili određene stvari. Ja pogađam njene, ona pogađa moje. Znam da u mirnom ormaru je najskuplja stvar 3 marke. Ma nije ni tri. Ali kako... Marka, za Marku jedno, a može i za Malo. dvije marke, za Marku dvoje. Ajde, daj ti prva. Šta hoš? Pa da pogađam koliko Hrke su. moje. Ajde da U vidim. mene su sve hrke ljudi, bubljaka, u njega sve iz E, nemoj da Zari, lupaš, nije uopšte. Pulembera, Kako, Stradivariusa. nema Stradivarius više muški. Nema. Hajde! Hvala Bogu. Hajde, da vidim. Sad ćete vidjeti. Čekaj da prvo na Ona izvadim. je ono sa čime je najviše ponosna izvadila. Okrenem na lice. Dobro, to je haljina koju je skupila na buvljaku, koja Jest, košta... vidite haljine, ljudi moji. Koja košta jedno... Čekaj, stani. 2 marke. 2 marke sam li u pravu. Gusti tvoje ove 2 marke. Koliko? Marka. Čija je to haljina? Moja! Nije to, nego koje dizajne? Ma kakav dizajn?
U mene nema dizajna, dizajniši ti koliko hoćeš. Aha, nema dizajna, da si gual. Pa nemoj bacat dole. Dobro, ove, evo ja ću prvo krenut sa ovim cipelicama. Ja sam ih kupio u, što su prljave, nisam ih obukao ljudi jedan put možda. Znate šta koliko je platio? 100 maraka. Nisam daj kutiju! Oko 60 maraka. Pa šta hoćeš? Evo, 64 marke. Pa za ovakve kožne cipele, to nije puno para. Znači, 1-0 mira za mene. A da dođete, da vidite u sanduku od obuće. Gluho bilo, više nema lako gdje prst proći od patika. Pa napravi veći ormar! Napravi ti, rekao si da ćeš napraviti, pa nikada napraviš. Pa ko će stić više? Pa šta mi briga, stigni. Izvali ovo ovdje. Ljudi, šta je veće bilo? Kaže, Mirza, gdje si to? Kaže, nema me na poslu. Kaže ona, dobro, spremi se. Eto čovjeka za pelet. Ja! Niti mi je rekla, pa niti imam para, niti mogu izaći sa posla, ništa, ona sve aranžirala i ne zove. Kaže ja, žele si normalno, već smo se pofajtali, kaže ja, neka, zato ću ja sad mrznut, već je septembar, a meni hladno. Ljudi moji, odjedno mi je hladno. Znate šta? Teško onom ko čeka da mu drugi šta kupi, pa... A majko! Majko! Ja govorila o Maju, eto neko trebalo bi kupiti pelet, ovo se još, kad se vratimo s mora. Evo, vratim se, evo, ja kažem. Septembar, kiša napolju, pa ljudi, gdje, ona je, evo već sad počela, ona je već sad počela kuka, ona je već sad počela kuka, vidi, vidio, počela blašta, ovo ne bih medna govorila za pelet, kaže, kaže, no i malo prije, no, jes hladno. Pa kaži ga kupit u decembru. Meri prca. Čuvađu, evo je to reći. Šta ti da rediš? Hajde dalje, hajde. Kako ona meni, kulturni prc. Vidite ljudi. Da vidim samo odakle ste pantole. Pijace, odakle će biti. Zbubljaka. Jedna malaka, sam upravo. Jedna malaka, jest, dobro. Jedna malaka. Evo, ovo ipak 1-0 za mene jer sam ja pogodio tek ovo prvo. Prvo sam krhno. Šta si rekao? Jedna marka. Čekaj da vidim odakle su, HM. Dobro. Jedna marka, a HM. Šta misliš koliko je ovo bilo para? Tu sam ja kupila na Buvljaku marka. Konjino. Čuje. Vidiš što je to na mene umara. Dosta. Dosta i ti. Hajde. Hajde. Sad ja. Ja ljudi, sve što vadim ovo je sve. Pa što si, što izgledala? Ljuče reći ti ništa nemaš iz radnje. Laže, imaš? Nemam. Sve što sam ti ja kupio iz radnje. Joj, čekajte da izvrnem, šta? Joj, pa šta je bitno isto, ha izvrnuta, ha ne izvrnuta? Joj, ljudi, ja se smrzo pelet, kad će pelet? Ima li ko da donira peleta? Ako ko ima, nek se javi. Dobro, šta je to, haljina suknica? Vidite, nije haljina suknica, nikad ljudi moji nisam mogu ukla. Eto, vidiš, dvije marke. Nije, boga mi, nek marka, pusti ula. E, profulusi. Cijeli ti je, ormar, 50 marka. Ni 50. Sad će Amra na Buvljak i gdje jesim. Šta misliš koliko sam ja platio? Ko hoće, nek me nazove i da ide sam na Buvljak. Šta misliš koliko sam ja u majicu platio beške? 5 maraka. 12. Joj. Evo mi nos potrebno. Ajmo, 1-0 je za mene još uvijek. Aha. Čekajte. Evo vidite ovo. Ova koša. Koša. Ova koša je... Jedna malaka. Pa znaš šta? Da vam kažem, zato što sam ja, on zna da je u mene u ormaru sve po marku. Pa ko ti je kriv, pa si tako neiskusno. A u njega sve po 100, po 50, po 70. Ne mogu da pričaš, glupost nije uopšte tako. Evo, sad ćeš vidjeti da nije. E, šta ti misliš da vidjeti koliko sam ja platio ovaj mantil? 15 maraka. 5 maraka, et. Et. 5 maraka u Azelu. Kaže, mi je neki dan ga pošla baca, ja imam isto ovakvu uniformu iz osnovne škole. Znate li sad, isto mantil onaj što su djeca nosila. Svoj ti posao, to je modijedno. Hajmo dalje. Evo i ovu sam ljudi kao što kupo. Onako da je Buvljak hol ovdje meni donijela. Ljudi moji... Pa nemam ja ništa drugo, u mene sve zbuvljaka. Imaš, ne laži. Idu donesi ako imaš, šta imaš? Što sam ti ja kupao, sve nije zbuvljaka. Šta si mi kupio, jednu hajmo? Šta viš koliko svoje pantove? 20 maraka. Da. Elem, u konačnici pobjednik je...
Jesi mu gusci moje. Ne možeš ti da prihvatiš da si ti izgubila, nemaš šanse. Nisam, ja nikad. Cica, dođi. Ja nikad ne gubim. Šta imaš da kažeš za kraj? Čekaj, bo tek počeli, kakav kraj, stani malo da pričamo s narodom, znaš šta je narod rekao? Kaže, joj, daj malo te vide, produžite, pa pol sata. Ba, ko će aplaudovat pola sata? Pa ja, joj, pola sata, pet sati aplauduje. Pa ja, upravo zato nemamo kad. Zato što Samira sjetla u pola osam da mi snijamo video. A znate šta, došao iz posla, ja mu napravila da jede naš deruse kokonjina. I lego. I ustao je 15 do 8 i dolazi meni, pali svjetlo, haj kaže Amira, ustani. Pa ja ne mogu sebi da dođem, ljudi, obalestilo me. jel se više radiš ovom hladnijem vremenu ili toplijem? Toplijem. E da hoće ugrijat 30 stepeni pa da je s njim, ljudi moji, ona je meni toliko kukala ovo ljeto. A jes vruće, a jes vruće. Pa jes, jel i tebi bilo vruće, jel vama ljudi bilo vruće? Pa jes bila vruća. Jes. A znate šta? Radila sam u firmi, klima nam se pokvarila, 2 mjeseca radili smo u nemogućim Dobro. Uslovima. Dođemo ovdje kući, isto padavičarka. Ne mogu sebi da dođem, boga mi. Znate što znači kad je napolju 35, a ti radiš u zatvorenom prostoru sa strankama, pa kad nisam nervni slom, dobro, nije samo ja, nego svi. Ljudi, by the way, Amira je toliko poslala... Konstantna na YouTube. Proglašeno, samo malo. Neću sad ja, eto ti, ona neću. Ona je postala toliko konstantna. E, neću pričat, sad šuti, neću sad pričat, eto ti. Nećeš pričat. I ti si isto budala. Ne možeš ti samo glavnu riječ voditi. Ti si za soli, ne. Ne možeš. Pa ja to kulturno od tebe preozim, ali ti... Ne more. Pa si iz... Otkad ti posta kulturno? Plave klinike. Pa nisam daleko. Nisam daleko od Ljudi moji dragi. Mislim, on je Solnigor. Ja ljudi poradim ovdje po sebi, sve na tvoje mjesto staje. Pa sad ćeš opet poraditi. Znate šta, pa tu je ljepota uć kad je sve na svom mjestu. Jel on dođe, prvo kofer od puta, krhne u sobu. A Mira kaže, da der ono tamo, kaže, raspakuj. Vidiš, ljudi, meni je najmlađa stvar u ovom životu raspakovat kofer. Pa to je samo debil. Ja znaš kako ja mogu raspakovati, ili da ti napravim više posla, ili da ti tu radim. Šta ćeš, izvaćeš i ono što su stavio? Ne. Mrsko mu stavljati u armar, nema više gdje. Samo da vam pokazujem. Ne možeš sad pokazati to. Presovano. Što vi kaže, ne piglaš uvijek košlje? Ma marš tamo da ti ja piglam košlje, piglaj sam sebe. Pa i ne piglaš, mislim da ti piglaš. Pa ne, ja ću da piglam. Kupi armar pa da se ovo malo raščatari. Pa ćeš onda piglat. Pa ću onda piglat. E, hoću, guzici ću kupit. Et. Kupit ću ja na veresiju materiju. Naću čovjeka. Nije tko ciganka. Naću čovjeka pa ću plaćat na rate. Eto. Eto mi još, ti možete kraj. Neću tebe molt. Na kraj, pozdrav. Samo čekam ljudi kad će ovo sve skrhat. Skrhaće se na mene, neće na tebe. Šta imaš za kraj da mi kažeš? Fakinu je. Šta imaš za kraj? Fakinu. Eto što imam da tkajem za kraj. Hajde za kraj, pozdrav ljude. Ljudi moji dragi, hvala vam puno na divnim reakcijama u posljednje vrijeme. Ovo video je apsolutni fail. Molim vas, pišite nam prijedloge šta snimamo jer mi ih nemamo. Šta hoš da kažeš? Je zadovoljna reakcijama na posljednje videe? Ja sam zadovoljna, ali malo i malo. Joj. Ili je uvijek u pravu ili nezadovoljno lajkovima. Evo kako god ljudi, hvala vam puno, ja sam zadovoljna. Ali vjerujte ljudi, prođe i 7 dana kako snimimo jedan video. Ona gleda i dalje. Ja se ponovo vratim i pregledam sve komentare. Komentarcu i lajkovima. To vam pođe reći. Ona znači, sva meni javi Mirza, rekao je komentarca ružno na taj video. Naučila sam sad i ja kako ću izbrsat. Ej! Ne možeš ti obrsat. Mogu. Možeš samo za sebe obrsat. Mogu, za tebe. Ne možeš, nemaš ti pristup u ovom kanalu. Jesi me zabrzan, što i meni ne napraviš tu? Pa još mi ti fališ tamo da mi komentarišeš preko mog imena. Pa ne moraš preko... Sve one lajkove koje vidite, to vam je ono lajkao, svaki komentar. Sve ja lajkam. Samo ko je insan lajkaj mu. Lankam mu i ostavi mu... Lankaš. Ja, lankam. E pa ljudi moji, hvala vam puno što gledali ovaj video, lankajte i vi, ako Boga znate. Eto ljudi, nemoj gasi, stani. Hajde, požuri. Ljudi moji. Svaki put mi kažete video da vas pozdravim.
Ne mogu ja, ma, zapamći ću. Ajde, mora! Korokića vas ima, ali ja vas sve volim, ljubim. I ja. Pozdravljam. Ja. Želim vam svu sreću ovog svijeta. Svako onaj ko dislajka. Ja ne znam šta smo mi to njemu učinili toliko, nažal, pa... Ali nema veze, kako je svijeta i vijeka, ovijek mora je bilo hejtera. Ljudi i ne ljudi. Mora biti kejtera. Ma nek bude i kejtera, i konjeva, i magaraca, i svega. Elem ljudi, o, padam, ljubimo vas sve puno.